Želje mi je da se uključim u aktivnosti i da pospešim povezivanje naučnih zajednica. I treće i možda najvažnije, moram da se podsjetim na tri dana prisutnih beseda novoizabranih domaćih redovnih članova sa mnom u maju. Bilo je zadivljujuće čuti sa kakvih startnih pozicija se ipak može pobeđivati u međunarodnoj naučnoj trci. Ti kolege koji takođe održavaju stručno i nastavno jezgro u našoj zemlji i neguju naučnu aktivnost na našem jeziku su najveća nada zemlje. Za kraj da kažem da mi je čast bila da sa strpljenjem odslušate i moj pokušaj da predstavim nešto na nivou tih pristupnih beseda u maju.